1300 kilometara morem i kopnom dele Argostoli od Šapca, ali prijateljstvo i bratimstvo dva naroda i dva grada još jednom su pokazali da granice ne postoje i da ništa nije teško. Toplina i iskrene emocije na svakom koraku i više nego prijateljski i bliski tonovi obeležili su i prijem koji je u gradskoj kući za goste sa Kefalonije priredio predsjednik Skupštine grada Šapca Nemanja Pajić. Velika je radost biti u bratskom gradu i čast je biti deo i uveličati ceremoniju otvaranja ulice koja nosi ime njihovog grada, želje za još bogatijom saradnjom. Η Κεφαλονιά έχει πολλές δυνατότητες. Η Κεφαλόνια ima velikih mogućnosti Να δέχεται επισκέπτες. Da prima turiste. Μπορούν να αναπτυχθούν και εκεί πέρα πολλές δραστηριότητες, κυρίως σε τουριστικό επίπεδο. Mogu da se više razvijaju te odnosi. Και μετά από αυτή την αδελφοποίηση, την οποία, όπως βλέπετε, τιμούμε συνεχώς και διαρκώς. Pošto vidite, obratimljenje, damo veoma za nas je značajno to obratimljenje. Θα πρέπει δύο δήμοι Treba će obe opštine και σε άλλα πεδία u drugim sektorima da sarađuju. Svi koji su bili u šabačkom pozorištu sigurno će pamtiti i prepričavati doživljeno. Predstavili su se gosti sa Kefalonije, orkestar i muški hor, autentični pevači sa ovog grčkog ostrva. U sjajnoj atmosferi uz podršku publike i gotovo neprekidne aplauze izvodili su pesme koje se pevaju isključivo na Kefaloniji, a njihov solista uz delove večno poznatih melodija sve je osvojio izvođenjem kompozicije Ja u Šabac noćas idem. Prethodna 3 dana, susret za pamćenje i sa puno emocija. Dr. Viktor Ruhotas, beogradski student, danas počasni konzul Srbije na Kefaloniji, najzaslužniji za ovakvo prijateljstvo. Danas mi je najbolji dan, znate. Danas je, moje osjećanje su van našeg očekivanja, znate. To je nešto drugo što ne može da se kaže recimo, znate. To je kako, na primjer, kada tvoj predlog se usvoji. Moj predlog je bio i u opštini u Šapcu da dobije naziv jedna ulica ime Argostolija i u Argostoliji isto postoji ime Šabatska ulica. Kada realizuje za neki način onaj tvoj misao, znate, to je najbolje što može neko to je najbolje, znate. I nadam se da ono što smo radili Argostolije i Šabac da bude primar za drugih bratskih gradova između Grčke i Srbije. Bliskost i veze iskazane su i zajedničkim nastupom gostiju sa Kefalonije, Abraševićevog tamburaškog orkestra Bisernica. Nastupili su i folkloristi Abraševića, čiji je gospodar Jevrema, vokalna grupa Šapčanke. Kako dr. Viktor Ruhotas sa osmehom reče, uloga počasnog konzula jeste da povezuje ljude dva naroda, dva grada, a ulice u dva grada više su nego simbol višedecenijskog prijateljstva i veza Šapca i Argostolija.